Ladies and gentlemen, our next fight will be a mixed martial arts contest for at under 63 kilograms between Sweden and Russia. Joel Moya takes on Rafael Culado. My name is Joel Moya. I am from Sweden and I'm 28 years old and I fight from Gbg MMA in Gothenburg. Меня Пладо Рафаэль зовут. Я приехал из России выступать в Сербии на организации CFL 2. I have fought a lot of fights in amateur level. I have 28 fights, have won European Championship and second in the World Championship. Чемпион Кубка России 2017-17 годов, профессиональный боев, 2-2 победы. Это еще будет третья победа, иншаллах выиграю. And I have fought two MMA fights professionally. Ну, я не знаю, я просто на виду его знаю, чисто на лицо, а так я не знаю. I will finish him in the second round. Ну, все надеемся на Всевышнего, иншаллах выиграю. То, что от меня зависит, я все сделал. То, что остальное все в руках Всевышнего. He is 28 years of age. He stands 176 centimeters tall. He weighed in at 63.1 kilograms. He represents Sweden. He is Joel Moya. And standing across the ring in the gold corner, this fighter is 24 years of age. He stands 170 centimeters tall. He weighed in at 63 kilograms. He represents Russia. He is Rafael Culado. Videćemo da li će Rafael Culado kad krene prva runda odmah da krene da traži clinch rvanjem ili će krenuti stand up. Svi znamo poznavajući da Rusi i sve te te ruske borce, čečanske, čini mi se da će krenuti sa tim nekim klinčom, pošto je niži od svog protivnika, tako da će mu to biti nekako najbolje i tu će se najbolje osjećati. Svi znamo da Čečeni ima veliki broj vrhunskih boraca, evo, kao što je, na primjer, Khabib Nurmagomedov, novi UFC šampion, tu je Islam Makhachev, zatim Rustam Khabilov. Mislim da će prvu dobru priliku da će se spustiti u double leg. Ali evo, ostaje da vidimo. Sa druge strane, protivnik je švedski, kao što si rekao, je dobar u jiu-jitsu. Tako će biti izuzetno zanimljiva borba. Rafael Culado je bio učesnik i Collision Fighting Lige broj 1, ali u preliminarnim mečima, dakle, niste imali prilike da gledate u televizijskom delu programa. Evo, odmah prvu dobru situaciju i priliku je iskoristio da prevede borbu u parter, ali Joel Moya je to odlično iskontrolisao, iskoristio to u svoju korist i preveo borbu u parter. Gde možemo vidjeti odličnu sada bazu. Vidimo sada da mu se nalazi u full Moja, ali uspio je da ga okrene. Okreće ga, da. Naravno, Rafael Culado pokazuje odličnu, stvarno odlično poznavanje partera i rvanja. Jedan i drugi borac. Evo, uzimam mu
Tako je, došao mu je za leđa. To je izuzetno nezgodna i opasna situacija za Joela Moju. Inače, Rafael Puladov vrve od svoje sedme godine. Odlično, stvarno odlično, odlično, odlično. I uvek pred svaki meč najavi da će svog protivnika da, kako on to žargonski kaže, bukvalno lansira. Njegov zemljak Rustan Kabilov je poznat po tome, po tim supleksima, tako da on mu je negde i uzor. Evo, pokušat ćemo sad, pokušava giljotinu, sad da li će... Dosta dobar pokušaj od strane Puladova, naravno teško će se to plasirati čoveku koji je bio i šampion. Jedan i drugi pokazuju odlično poznavanje partera i rvanja. Samo vidjet ćemo ako se borba bude, da kažem, odvojila i ako krene u stand-up, vidjet ćemo, pošto za MMA prepoznatljivo to, ljudi koji ne treniraju ne znaju koliko je teško i naporno iz klinča, iz rvanja, posle boksovati. Tako je, često rvači namerno koriste tu priliku da... Da zakisele svom protivniku ruke, da mu se ruke otežaju, da se umori, da ne može posle dobro da radi boks. Tako je. Kad smo već kod rvača, naša rvačka reprezentacija na čelu sa Viktorom Nemešem i Aleksandrem Maksimovićem u Dagestanu će biti na evropskom prvenstvu u početku maja i želimo im svu sreću, naravno i da donesu što više medalja. Puladov koristi svaku bukvalnu situaciju, uopšte neće da radi stand-up i da se upušta u bilo kakve razmene, odmah svaku situaciju prevodi borbu u parter, za sad mu to dobro ide, ali opet s druge strane, Joel Moja to odlično kontroliše i nekako su za sada izjednačeni. Opet pokušaj te giljotine. Uporno pokušava Puladov da plasira u svoju giljotinu. Dolazi u full mount, pokušat će sad trianglo odavde. Da li će, da imamo da li će uspeti. Lepo ga je. Spakovo sa samo glavu da mu povuče na dole, mislim da će biti kraj. Neverovatno, Rafael Puladov je dobro zaključao Joela Moju. Ovaj triangle, ovo sigurno niko nije očekivao, najmanje Moja. Sad ovo je izuzetno nezgodna pozicija i... Vrlo je moguće da će se ovde meč završiti. Ako ostane u ovoj situaciji. Kraj meč, kraj meč. Svaka čast za Rafaela Puladova, uspeo je da završi jiu-jitsu tehnikom borca koji je poznat kao jiu-jitsu borac u Švedskoj, a i u Evropi. Zaista, moram priznati veliko iznenađenje. Nisam očekivao ovakvu završnicu Puladova. Mislio sam možda da će doći pre do nekih udaraca u parteru, ali Puladov je od starta krenuo da ga završi, kao da mu je to bio izazov. Pokazali su zaista... Kao što sam već rekao, odlično rvanje, odličan parter, ali poznavajući te ruske borce i uopšte MMA, pretpostavio sam da će Puladov krenuti u rvanje i da će pokušati da završi u tom smislu borbu. Odličan, stvarno, triangel. Nije bilo šanse da se protivnik iz Švedske izvuče. By way of submission to Triangle Choke!